Vozač Ducatija Francesco Bagnaia kompletirao je dvostruki triumf na velikoj nagradi Japana 16. trci ovogodišnjeg MotoGP šampionata, pošto je posle triumfa u sprintu bio najbolji i u glavnoj trci. Bagnaia je najbliži bio njegov glavni rival u borbi za titulu, Jorge Martin, koji se sjajno probio posle starta sa 11. pozicije, dok se na trećem stepeniku pobedničkog postolja našao Marc Marquez iz Gresinija. Ono što je obeležilo takođe ovu trku u Motegiju je i novo izletanje Pedra Acosta u trenutku kada je bio drugi iza Bagnaia i to pošto je startovao sa pol pozicije. Srđane, hoćemo li da krenemo prvo od Acoste? Pre trke smo pričali da će ili pobediti ili izleteti i nažalost napravio je veliku grešku na neočekivanom mestu, da kažemo, i izletao sa staze. Ostao bez plasmana, uspeo da se vrati u trku, ali na kraju se povukao. Pa da, pa sve si rekla, i čudna pozicija, poslednja krivina, mesto gde nismo baš videli previše padova ove godine, ali tipični Pedro, nažalost, da to posle kažem, nažalost, već manir kod Pedra Acoste. Razumem želju, razumem sve, ali sada već dolazimo do situacije da to postaje gubljenje vremena, jer trka je kompletno izgubljena. Da, on je pokušao da se vrati na stazu na motociklu koji je oštećen, vozio je neko vreme, ali to nikakvu svrhu suštinski nije imalo. Problem nastaje u tome što sada već počinje da gubi toliko kilometara i potencijalnih trka protiv vodećih vozača u šampionatu sveta da je kontraproduktivno. Više to nije super, on je Novajlija, sjajan je, vidi koliko je brz. Ne, ovo trenutno, nažalost, ne vodi mnogo čemu. I činjenica, Pedro Acosta pritom zvezda, ne, popularan, simpatičan, drag, ali ako ga mi imamo krug i po u kadru i posle toga ga više ne viđamo, to postaje već problem. Ok, nadam se da je ovo najzad, ali po stoti put to izgovaramo, lekcija koju je naučio i čekamo da vidimo šta će uraditi u Australiji. Pogotovo mislim da će Australija biti zanimljiva jer ta staza te vuče. I to je trkačka staza i mislim da će ga baš vući da postigne uspeh. I radije bih da je se u Japanu smirio i rekao ok, sad učim danas, a u Australiju kad stignem, e tamo ću baš da pokažem rock and roll. Da, saglasna sam sa tom što se toga tiče. Što se tiče same borbe na vrhu, Bagnaia je vodio od starta do cilja, imao je sekundu i po prednosti u odnosu na Martina, koji je imao, kaže on da nije baš toliko dobro startovao, ali probio se posle nekoliko krivina do četvrte pozicije, prateći Markesa koji se takođe probijao. Pa mislim da mu je najveći problem bio to što se našao iza Breda Bindera zapravo. Binder koji generalno je uvek brz na startu samom, mada je u prethodnih nekoliko trka imao te probleme sa svežim gumama, danas to nije bio slučaj. Pohvala inače za Breda Bindera, generalno je dobra trka, nije imao mnogo šanse protiv generalno Ducatijevih vozača, ali dobro je to izgledalo, bolje nego u prethodnim nekim nastupima. Za Martina problem, međutim, ta startna pozicija je bila skupocena. Na kraju nije imao nikakvu šansu. U jednom momentu smo pomislili pred sam kraj trke, kada je smanjio na 6,5 desetinki, da će se nešto desiti. Međutim, ja želim ponovo da pohvalim i Peka Bagnaia i Jorge Martina. Mi prisustvujemo istoriji. Da, mnogo vozača impresivnih je iza nas, ali kada pogledate način na koji ti momci, ovi momci voze, možda je nezahvalno iz perspektive televizijskih prenosa, jer vam djeluje kao da je trka dosadna, kako je rekao Marc Marquez, ali nije dosadna. I to je ono što je lepota trenutnog Moto Grand Prix-a. Pogledaš štopericu i kažeš, čekaj, ovi ljudi voze svaki krug bolji od rekorda staze. Jack Miller je držao rekord od pre dve godine, 1.45.1, 1.44.9, 44.8, 4.8, 4.9, 4.8, 4.9, 5.0. Sve vreme, kao kronometar. Da, i Peko Bagnaia i Jorge Martin koji to prati. Smenjivali su. Fenomenalno je bilo to gledati i njihov duel je zapravo na neki način duel bezkontaktni. Jednostavno nisu dovoljno blizu bili jednom drugom, ali mi uživamo u spektaklu koji je Jorge Martin najbolje opisao. Wow. Iskinuo je kapu, poklonio se Peku Bagnaia i rekao je to je čovjek koji najbolje čuva gume. Ne samo što ih čuva, već koristi ih do maksimum. Zaista sam impresioniran trkom kojim smo prisustvovali. Većina je prokomentarni sva, pa ništa se ne desilo. Ne, sve se desilo i ja sam potpuno oduševljena. Ne, oduševljena sam i ja. Bukvalno nismo mogli da verujemo ovde šta, čemu prisustvujemo. Većina nas koji smo bili ovde na stazi, rekla sam ti, možemo li svake godine da idemo u Japan? Ja ne bih imala ništa protiv. Glasam odmah. Francesco, Martin je rekao da je u toj borbi, to jest u tom probijanju na početku potrošio mnogo više pneumatike u odnosu na Bagnaia, ali nije to, mislim, jeste i to imalo uticaja.
se, ali opet ja mislim da je Banjaja bio Banjaja je jednostavno bio klasa za sebe. On je stvarno kontrolisao kada je trebalo. Na polovini trke je već imao sekundu i po prednosti. Martin se malo primakao u jednom trenutku, ali kad je bilo najpotrebnije, on se odvojio i rutinski priveo trku kraju. Neko od gledalaca je prokomentarisao da se Banjaja igrao sa Martinom. Nije se igrao. Ne. Ali je tačno znao šta radi, lepo si rekla. I bilo je lepo, bilo je zadovoljstvo gledati ih obojicu kako zaista dominiraju šampionatom. Mark Marquez učinio najbolje što je mogao. Na GP-u 23, treća pozicija, pobedio je Neo Bastianini, koji opet ima te aljkave momente na startu, dobra startna pozicija, iskorišćena, nije iskorišćena. To su stvari koje mora da reši. Jednostavno, to pokazuje gotovo savršenstvo što Martina, koji vodi dalje u šampionatu, ima 10 poena prednosti, što Peka Banjaje. Jer gotovo su savršeni. Da, nedeljom je savršeniji Banjaja, osma pobjeda. Jelena? Koliko puta smo Valentino u istoriji Rossi, to videli? Casey Stoner, Mark Marquez, Jorge Lorenzo. Ja se izvinjavam, govorim o najboljima, najboljih svih vremena. To su vanzemaljci. Samo tako. Dani Pedrosa nedostaje tu. Kažu, Mark Marquez nije vanzemaljac. Izvinjam se, Mark Marquez je vanzemaljac. Pa, mi kažemo da je vanzemaljac, tu je kraj. Ima ih pet. Peko Banjaje, teško će mu biti baš da uđe u tu grupu, jer uvek će biti to poređenje neko drugo vreme. Razlikuje se i zato što drugo je vreme, što ti kažeš, ali malo se razlikuje po temperamentu od Lorenza, Markesa, Valentina Rosija. Pa to je što Pedro Acosta ima i koji želi da nam pokaže temperamentom da je on prava rock'n'rolla. Jeste. Polako rock'n'rollu. Moraš i da pobeđuješ da bi bio rock'n'rolla. Mora malo da bude na zemlji, što Peko Banjaja svakako jeste. Osma pobjeda, to je i dalje velika stvar u Moto Grand Prix u kraljevskoj kategoriji. Mi govorimo o čoveku koji ima četvrti savršen vikend ove sezone. Četvrti put da on beleži pobjedu u istom trkačkom vikendu i u sprintu i u glavnoj trci. Zaista za veliko poštovanje. Ono što je fascinantno, o koje poštovanje zaslužuje Jorge Martin, koji protiv takvog vozača ima prednost u šampionatu sveta. Tako. Fasciniran sam i jednim i drugim, drugačiji karakteri, drugačiji nastupi, a mi imamo potpuno izjednačen šampionat i četiri trke pre kraja. Šta, bliži smo o tituli? Da. Nemamo pojma ko će biti šampion. Ne. Martin je rekao da je njegov stav sada, četiri trke pre kraja, samo da bude u igri u Valenciji, a ja zaista ne vidim način da bilo ko od njih dvojice privede kraju to, da li u Australiji, Tajlandu ili Maleziji. Pre nego što se osvrnemo na ono što se dešavalo pre kraljevske klase, kako se tebi čini onaj trenutak kada su bile istaknute bele zastavice? Da li je zaista to bilo potrebno, s obzirom na to da Francesco Banjaja kaže da ne razume šta se tačno desilo i da će pričati sa direkcijom trke, zato što uslovi zaista nisu ukazivali ni jednog trenutka da kiša uopšte počinje da pada? Jesu se pojavili oblaci, ali zar se bela zastava ne ističe kada počne kiša? Iskreno, ne znam svaki pedalj staze da li je bio bez kiše ili ne. U jednom momentu su se pojavili zastave bele sa crvenim dijagonalnim krstom, što ukazuje da počinje kiša. Ali, kažem, naša borilišta su uvek velika. 4,8 km u ovom slučaju. Možda je u krivini 10 padala kiša, ne znam. Ne želim da branim direkciju. Na pamet samo hoću ja da čujem šta se tačno dogodilo. Jer da, u pravu si, bela zastava se ističe tek kada pada kiša. Utiče na ponašanje vozača. Utiče na to da ti možda pustiš gas kao vodeći, da kažeš čekaj, moram da budem oprezan i izgubiš brzinu. I to je skupoceno. Direkcija ne sme da bude ta koja utiče na bilo koji način na ishod trke, a mogla je da utiče. I ja se slažem sa Banjajom, mora da proveri šta se desilo i vozači moraju da najzad nateraju direkciju da bude bolja, da bude na nivou na kojem je šampionat, ono što smo juče pričali. Ja se iskreno nadam da nije bila greška, da je negde padala kiša i da su želeli da iz predostrožnosti ih obaveste. Ljudi iz IRTE su bili tu sa mnom i oni su bili potpuno iznenađeni kada su videli, oni su zapravo videli to u prenosu, oni nisu imali komunikaciju da ali se to dešava. Ali to je sada, pazi, dubinu problema, kada oni koji su zapravo neka vrsta kičme centralnog nervnog sistema zapravo celog šampionata IRTE, koje je zapravo međunarodno udruženje trkačkih timova, ne zna šta se događa. A IRTA u direkciji trke ima svog predstavnika, ima Dorna i ima udruženje proizvođača sportskih motocikala. Dakle, mi govorimo o tri entiteta koji de facto upravljaju. Imamo i FIM, Međunarodnu motociklističku federaciju, koja je više deklarativno prisutna nego bilo šta drugo. Dakle, to je baš ozbiljan problem ukoliko oni i oni ne znaju zašto se nešto dešava. Nadam se da će to rešiti. Srećom nije imalo kritični uticaj na samu trku. Mogu da razumem s jedne strane, jer u Moto2 trci su prekasno reagovali. Jeste. Dakle, vozači su dizali ruku, skoro
pet krivina su prošli sa dizanjem ruke, možda preterujem, četiri, na primjer, krivine, pre nego što je direkcija trke rekla i čekaj da zaustavimo trku. U tom momentu je stvarno padala kiša, Moto2 vozači i Moto3 vozači, dakle ni jedni ni drugi ne mogu da menjaju motocikle, nemaju rezervne motocikle. Moraju da se vrate u boks. Tako je, i ako oni kažu, njih sedam diže ruku, svi prvi koji su stigli do, prvi su oni stigli do kiše. Nema pravo da kaže direkcija trke, e, nema crvene zastave. Ne, ne, ne. To nisu vozači koji će odustati još, pogotovo u prvom krugu. Pa ko neće iskoristiti priliku ako mu se ukazuje? Ne, svi su podigli ruku i rekli, ej, crvena zastava. Da. Zaista crvena zastava, moguće da je to posle dovelo do, jer to ti je ona čuvena, kada popravljaš grešku, budeš još gori. Gorim. Nemoj da se vadiš. Dakle, nemoj da se vadiš, pogrešili ste, idi dalje i u pitanju su ljudski životi ovde, a i mnogo je veliki ulog da bi se tako pogrešilo. Pomenuo si Moto2 trku, veoma zanimljivo je bilo, imali smo crvenu zastavu, srećom, bez posledica, to jest nije zbog neke velike nesreće. Jake Dixon je tada poveo, ali na kraju 19 krugova, umesto 19 krugova imali smo samo 12, pobeduje Manuel Gonzalez koji je ostvario prvi trijumf u karijeri i za njega se našao Ayo Gura, miljenik domaće publike, njih dvojica su bili na gumama za suvo. Pa, vodećih šest je završeno na gumama za suvo. Ono što je bilo fascinantno jeste što smo dobili jednu lepu priču, taj prekid trke je odmah označio prelazak na trku po kiši. Jer koja je razlika? Trka je počela zvanično po suvom. Kada počne trka po suvom, ako počne kiša, direkcija trke mora da zaustavi trku. Ako počne po, zvanično po trci po kiši, nema zaustavljanja trke. Izabrali ste gume koje ste izabrali, tu je kraj. Taktika. I onda smo došli u jednu specifičnu situaciju, koju volim, moram da priznam, gde ti imaš pritom brzi restart, 60 sekundi da napustiš pit lane, da napustiš garažu, posle kojeg ne možeš da menjaš gume na startnom poretku. Jer brzi restart ti daje samo opciju jednog mehaničara na početku trke, te ponovne trke. I s druge strane, ako menjaš, moraš u pit lane. Nekolicina vozača i između ostalih Ayo Gura je izabrao gume za suvo. I sad se vraćam na Mizano. Šta je rekao Mark Marquez kada je u Mizanu izabrao na pravi način? Gledaj lokalce. Italijane gledaj lokalce. Gledao. I sad gledaš Japanca vodećeg u šampionatu koji povlači potez jednom ozbiljnom ekipom. Da, to je bila opklada. Njegov klubski kolega Sergio Garcia je izabrao pogrešno na kraju gume za kišu. U momentu kada kiša pada, ali za slažem se, treba da dolazimo u Motegi. Mi smo izašli iz kabine i proverili kakvo je stanje. Jer jedno je kad vam neko izbaci grafiku pada kiša. Mi to odmah gledamo kao klasičnu kišu koju, ne znam, srećemo na Balkanu. Ne, ovde smo u moraš da izađeš napolje da bi video. Je. Mi smo izlazili iz medija centra da bismo videli kada god i kako izgledalo napolje. Pa, kao neka izmaglica vode da se pojavila, pa iglice i sada, praktično. Pa evo sada, u non stop, vlažnost vazduha je 90% manje više celog vikenda. Ali još jedna bitna stvar, asfalt. A sad znam kakav je asfalt u Motegiju. Ljudi, ovo da se ljubi, ovo je asfalt koji daje takvo prijanjanje. Dakle, Honda... I toliko brzo se suši. Ne, ne, meni je fenomenalno što Honda nema medijski centar. Jer šta će vam medijski centar? A to stalno ponavljam već treći dan. Medijski centar nije stalno ovde postavljen. Imate kontejnere i tu će biti medijski centar. Ali, asfalt, bele linije i ostalo što je potrebno vozačima, to će sve biti kako treba. Savršeno, apsolutno savršeno i oduševljen sam pod blagim nagibom da se voda slije, evo drenaža je ovde savršena i onda ova staza s ovim asfaltom jednostavno ne može da bude vlažna ni jednog momenta. I još razmišljam zašto su izabrali gume za kišu, moram ti priznati da nisam izgovorio kao hajde Srđe, nemoj preteruješ, ajmo pivke gledamo se, nemoj preterujemo, ali bilo je jasno da su pogrešili i Ayo Gura koji već krug i po posle starta kada se sve razišla ta voda, jer to nije kiša, to je voda u vazduhu, odjednom počinje da dominira, ali Manuel Gonzalez, kako je vozio? Kaže da mu je sve išlo pod... Znači, rekao je, ovo je savršen. Jedan od onih dana kada vam sve ide od ruke i iskoristio staze. I iskoristio je. Dečko nije samo vozio što imao gume za suvo. Ovo je bilo na nivou rekorda staze. Ali on je rekao, samo sam se molio da ne pada kiša. Samo sam se molio da ne pada kiša i okej, izašao sam na gumama za suvo i molio se najboljem. I eto, sjajno. Ispostavilo se da je povukao... može se reći najbolji potez svoje karijere, s obzirom na to prva da mu je ovo prva pobjeda. Ali Ayo Gura kaže da su ovo, ima pomešano osjećanje s obzirom na to da je srećan, a da nije srećan jer ipak je Japan u pitanju, želeo je pobedu, ali što se tiče borbe za titulu, napravio je ogroman korak. I, da nam je neko rekao pre trke u Japanu da će Ayo, ma pred...
pred juče da će Aja Ogura imati 60 bodova prednosti u odnosu na najbližeg rivala pred odlazak u Australiju. Da li bi to zaista tako bilo? On u Australiji ima priliku da osvoji titulu šampiona sveta. Već za dve nedelje, prva sledeća trka mu daje priliku da ako za 15 poena poveća prednost u odnosu na prvog pratioca, da dođe do nedostižnih 75 poena prednosti. Aja Ogura bukvalno može da bude šampion sveta. Mi smo dobili već u Moto Trojkama, doći ćemo i do njega. Ali u Moto Dvojkama bismo mogli u Australiji već da dobijemo šampiona sveta. Ako ne u Australiji, njemu su velike šanse da završi posao gde? Na Tajlandu. Zašto? Ima 60 poena prednosti. Neka ostane u ove naredne dve trke. Samo ispred svojih rivala u te dve trke. On je završio posao. Nema teoretskih šanse da ga neko pretekne. Male su šanse da ćemo odluku od titule vidjeti u Valenciji s obzirom na trenutnu formu svih vozača, uključujući Serhija Garciju koji je imao još jednu katastrofalnu. Jesi ti nekad bio svedok toga da takvom nekom sunovratu na sedam trka? Najbliže što mi pada na pamet je Lorenzo Baldassari, koji je imao 3 pobjede u prve 4 trke sezone. 2016? Tako nešto, 17, 18, ne mogu da se... Ne, 18. Jer je došao posle Morbidelija. A da, jeste. 17. je bio... Ne, 19. Jer je Morbidelija osvojio 17. 18. je osvojio Peko. 19. je Balda bio na redu otprilike. Da, jeste. I 19. je krenuo sjajno, 3 pobjede, 4 trke, sve funkcioniše, Sito Pons ekipa savršeno, sve. Znaš što mi se pala na pamet? To je ona sezona kada je imao potres mozga, pa sledećeg dana vozio motor. MT Helmets, MSA ekipa je kupila ekipu Sita Ponsa. Sito Pons je vodio tada Lorenza Baldassarija. Opet se ponavlja jedan deo priče, ali ista ekipa vodi Aja Oguru. Ali to je, mislim, i delo Aja Ogure. Samo razmišljam, ali kada je reč o Garciji, znaš kako, ne želim da budem previše kritičan prema čoveku iz jednog vrlo jednostavnog razloga. Dva razloga. Mladi čovek. On tek treba da živi život. Ja se nadam da će sa svojih 50, 60, 70 godina reći ok, nešto sam naučio iz te sezone 2024. Druga stvar jeste, on je trenutno u knockdownu. Jelena, ne znam za tebe, ja sam prošao period depresije i znam s polja sve to izgleda savršeno, sve je potaman, profesionalno, karijera je super, možda mi i privatni život super, možda je sve nekako ono što sam želeo, a ja se iz nekog razloga osjećam depresivno ili neka sitnica me izmestila. Svi smo ljudi, svi imamo svoje slabosti i zato ne bih da defaultno stanje bude, ajmo da kritikujemo Serhija Garciju. Znaš šta ja želim? Izvini. Ja želim da on se od dečka oporavi, da mu se vrati osmeh na lice i da svima koji su eventualno sada u nekom teškom psihičkom stanju, rastrojstvu, depresiji, šta god da ga je pogodilo, bude neka svetlost koja će reći, ej ljudi, izvukao sam se, možete i vi da se izvučete. Jer ja zaista želim, on je mlad čovek, ovdje nema loših ljudi. Tako. Ovo su deca zaštićena od većine univerzuma. I onda ih pogodi stvarno, nešto. Jeste. Čekaj, ko je svakako, loš? Ne. Samo se nadam zaista da će se vratiti. Ali nisam ovo video da odgovorim na to. Ali, ovo da, nisam video. Nije ovo kritika, svakako prošli smo kroz mnogo toga i vidjeli smo mnoge i lepe povratke i ne tako lepe povratke, ali iskreno se nadam da će Garcia naći način da se trgne. Samo izvini, apropo njegovog tog sunovrata, ti vidiš da je depresija u pitanju. Može da priča ko što hoće. Ekipa je otvoreno rekla da je njegov psihički ga pogodio to što nije dobio Moto Grand Prix sedište mnogo. A pri čemu, zašto nije? To smo pričali pre neki dan, nije dobio sedište. Zato što je Mark Marquez rekao ne Pramaku. Kada je rekao ne Pramaku, koji jedini mogao da dobije GP25-ice po prethodnom ugovoru, je Ducati morao da ga dovede u fabrički tim da bi ga imao na GP25, jer nisu mogli po ugovoru da daju Gresiniju, jer je morao oba GP25 dodatno da dobije Pramak. Kada je on rekao ne Pramaku, on je razneo Pramak. Zašto? Zato što Pramak sada odjednom dolazi u situaciju da njegov vozač neće otići u fabrički tim, to je Jorge Martin, nego ide Mark Marquez. Šta je postigao Marquez? M dobija fabrički motocikl u fabričkom timu, M eliminiše Jorgea Martina iz Ducatija, M Pramak izbacuje iz porodice Ducatija, jer oni sad kažu, ok, uzet ćemo novac Yamahe i ići nekim drugim putem, pri čemu domino efekat dolazi do toga da Gresini sada mora da prihvati Fermina Aldegera s kojim je Ducati potpisao ugovor i ne može da završi ugovor koji je potpisao sa Serhijom Garcijom. A Valentino Rossi dovodi Franka Morbidelija i zadržava Fabio Di Giannantonio, postaju satelitski tim i dobio jedan GP25. Serhijo Garcija nema nikakve veze sa time. Ne, uopšte, to je samo posledica svega što se desilo tokom leta, da kažemo. Ali pazi, izvini, šta se desilo? Svašta. I Serhijo Garcija koji se našao u nekom vrtlogu s kojim, dečko, blage veze, koji je rekao, kao mali Srećković, došao je Srećko, ne Srećković, Srećko. Ja sam potpisao sa Ducatijem, idemo u Gresini. Izvinjam se. Izvini, ali oluja duva s neke druge strane,
šta ćeš? I moramo da se osvrnemo na momka koji je osvojio titulu u Moto3 kategoriji 4 trke pre kraja. David Alonso je novi Moto3 šampion, zasluženo pred... Nova zvezda. To jest, pa on je već neko vreme zvezda s obzirom na to kako vozi, ali kao što smo predvideli, obezbedio je titulu u Japanu. Nije velika baš stvar, bila trka bez problema. Loše je startovao, ali probio se. Kaže da je bio i malo nervozan, da je pri kraju nije ni znao, to jest nije video dobro svoju tablu. Mislio da je možda dotakao zelenu, jer kao rekao je ekipi da mu istaknu ako je šampion, da je vidi. I oni su istakli, ali on nije video. Da, i onda je pitao, okolo je pitao da li sam šampion. Da li sam šampion, bilo je baš slatko i ta njegova proslava, to jest proslava koju su mu organizovali gde je seo na svoj mini motor, izgledalo je baš slatko. Vidi, to je nameštena proslava, a opet je izgledala relativno prirodno. I to ono što mi je prirodno u odnosu na sve prethodne. Pa da, i to ono što mi, to mi nedostaje, moram ti priznati, što je sad to otišlo u produkciju televizijsku proslava titule. To je uveo Valentino Rossi. Do tada, šta se proslava titula? Mik Duan dođe, uzme pehar, popraska šampanjci, nekolicinu ljudi, aj čao. I onda je Rossi sve to promenio. Ali, znaš, nema više toga, pustite tu decu da smisle sami proslavu. Ne, sada staćeš pred taj ekran pa ćemo ti prikazati dobro. A u svemu tome, u toj plastifikaciji, dolazi momak koji svojim osmehom zapravo sve to pretvori u nešto vrlo lepo i šarmantno i zabavno. Zato mi je zvezda velika. To je nepravedno prema ostalim vozačima koji su možda vozačkog kova poput Alonsa, mada mislim da ih ne vidim u ovom trenutku. Trenutno 14. pobjeda. Čekaj. Ajmo da saberemo šta je uradio. Prvi Kolumbijac koji je ikada u istoriji šampionata sveta osvojio titulu, u bilo kojoj kategoriji. Aha. Čekaj, to je istorija za cijelu. Bio je prvi koji je pobedio, tako da, prošle godine. Tako je, ali pazi, mi od Lavada, od Carlosa Lavada, 80. godine iz Venecuele, nismo imali šampiona iz Južne Amerike u ovoj kategoriji. Dakle, mi govorimo o reču potpuno bilo kojoj kategoriji zapravo. Tako, nismo imali nikoga. I onda dođeš u situaciju da dobiješ ovog dečka, to je cijel kontinent. Zatim, osvoji titulu 14. pobedom u karijeri u Moto3 klasi. Zadnje najuspešniji vozač svih vremena Moto3 kategorije pretekao Romana Fenatija. Zatim doneseš prvu titulu na CF Moto motociklu. To je kineski motocikl koji odjednom, jer KTM ga da, proizvodio ga je, pretvorio u CF Moto, to je zvanično njihova titula. Usred Japana, koji je mesto koje je najvažnije za svet motociklizma zajedno sa tipa Italijom i Španijom. I ti sad govoriš, imaš tri države koje su oličenje šampionata sveta u motociklizmu. Ovo je dom Honde i došli su CF Moto momci i osvojili titulu. Pri čemu austrijski tim je proizveo, konstruktor proizveo taj motocikl, Kinezi ga potpisali, osvajaju titulu sred Japana. I to čini David Alonso. I još pride... I španska ekipa, Jorge Martinez za Spar. A povrh svega toga, dobiješ situaciju u kojoj David Alonso, šta čini? 10. pobjeda sezone. Samo Fausto jedna. Grassini, Marc Marquez, Joan Mir su to postigli do sada u ovoj kategoriji, u 125 ili Moto3. I ko nam sad ostaje? Valentino Rossi. Rekao je da ne može da veruje da se pomenje uz Valentina Rossi. Ja kažem, Valentino Rossi je legenda, ne mogu ni da shvatim šta se dešlo. Šta smo juče slušali? Rossijevu V5-icu, RC211V. Honda možda će zauvek zamerati Rossiju što je otišao u Yamahu. Ali poštuje se doktor, eno ga gore motocikl sa brojem 46. I u muzeju iz 2002. godine. Tako, ovo je iz 2003. Ne, u muzeju je izložen taj. A ovaj koji se koristi za demonstracije, inače moram se zahvalim zaista ekipi NTV-a japanskoj, oni su toliko divni prema nama. Pa ne, ozbiljno, zato što... Jesu. Inače, svima koji dolaze u Motegi, budite spremni da će biti gotovo nemoguće da stignete do same staze. Da u Japanu pričamo. Ali mi imamo veliku pomoć u lokalnim ljudima koji su nam pomogli što se tiče prevoza, ali i mnogih drugih stvari. Oni su nas upoznali sa Miyagijem. Miyagi-san, osjećao sam se kao Karate Kidu, dakle Miyagi-san. Ja sam se našao, ne znam da li kulturološku neku barijeru. Sreli smo se na kraju MotoGP-a ovde, divanje. Svi se smeju. Ej, upoznao sam Shinju Nakana. To je bilo Shinja koji je komentator. Morao sam se fotnem sa njim. Sin Daijira Kata koji je označio kraj Moto2 trke. Mi moramo stvarno... ja bismo pričali do sutra, ali pošto je sada 15 do 5, a čekaju nas jutarnji program. A ja imam jutarnji program. To je sad jutarnji program u Srbiji. Pre nego što odradimo uključenje, to jest stvari koje još moramo da odradimo. Tako da, junak dana, David Alonso, drugi junak dana. Pa i Ogura. Meni. Da, ali dobro, ali čestitke mislim, imamo, Manuelu Gonzalesu. Ali imamo stvarno mnogo. U svakoj kategoriji imamo
mislim, junak dana je i Jorge Martin, junak dana je i Francesco Banjaja, junak dana je i Manuel Gonzalez i Ayo Gura i Davide Alonso. Ma svi su dana, idemo Ovo je bila još jedna velika nagrada Japana za pamćenje. MotoGP nam je pružio toliko fantastičnih trka, dobili smo ono po šta smo i došli. U svakom slučaju, sada sledi dugo čekana pauza u MotoGP šampionatu koja traje samo jedan vikend, a on se nastavlja velikom nagradom Australije koju možete da pratite na Sport klubu od 18. do 20. oktobra. Srđane, I što bi rekli naši domaćini, domo arigato gozaimashita.